Ovde sam pripremila 120 ml mlijeka i 100 g šećera. To ću da stavim, da se otopi, pa ćemo da napravimo fil sa makom. Ovde imam 200 g mlevenog maka i sipaću vrelo mlijeko koje je provrelo sa šećerom. Pomalo sipamo i mešamo da dobijemo određenu gustinu. Evo, to je ta gustina. Ovde ću sad da narendam koricu limuna. Ovde imam 400 g brašna. Stavit ću u vanglicu sve. Ovde ću da dodam jednu kašičicu praška za pecivo. Šećer u prahu. 100 g. Znači, prvo ćemo suve sastojke sve da pomešamo. 150 g putera ili margarina, koji je bio na sobnoj temperaturi, da može lakše da se zamesi. Dodaću jedno jaje. Koricu limuna stavljamo po želji, koliko voli. Treba nam sok od pola limuna. Ovdje imam 100 ml mlijeka, mlakog. Postepeno pomalo dodajemo i mesimo. Možda ne potrošimo sve, zato polako sipamo. Evo, testo treba da bude tvrđe zamešeno. Nisam svo mleko ni potrošila. Stavit ću malo brašna na sto. Pa ćemo malo još da mesimo. To je prhko testo sa praškom za pecivo. Lepo miriše na koricu limuna. Tako da, divno testo. Stavit ću ovako malo brašna. I pokriću folijom samo 10 minuta ili možete u frižider. A ja ću samo da stavim vanglicu preko i čekamo 10 minuta. Stavit ću brašna malo više jer je testo lepljivo. Pa ćemo da podelimo na 3 jednake loptice. I odmah ćemo prvu lopticu da razvučemo tanko. Evo, testo je skroz tanko, malte ne providno. Jednu trećinu fila podelimo, jer nam treba za tri ove korice. I premažemo u tankom sloju testo. Samo nemojte da mažete ovako 1 cm od ivice, to ostavite. Sad sečemo na kiflice, 16 treba da bude od ove jedne korice, da budu što manje. Sad imamo 8 i svaku ćemo još na pola. Evo ovako. Evo kako treba da izgleda jedna kiflica. Jako su male i sitne, tako treba da budu, jer tu ima i prašak za pecivo. A kako su one male i sitne, stavljamo ih u pleh, obavezno stavimo papir, malo pravimo razmak između njih. Jako lepe kiflice sa makom od prhkog testa, tako da su fine ovako za goste ili za svoju porodicu, jako se brzo pripremaju.
I kao što možete da vidite, ovo je samo od jedne loptice, a imamo još dvije, tako da baš puno kolačića ima da dobijemo. Evo, od dve polovine testa imam pun pleh. Sad ih pečemo na 180 stepeni, oko 20 minuta. Evo, kiflice su gotove. Pogledajte koliko ih ima i kako su one lepe, mekane. Sad ću da ih malo posipam sa prah šećerom, ali vrlo malo. Pošto je i mak sladak. Jako lep kolačić koji se priprema na brzinu i može da se jede nekoliko dana da stoji u kutiji. A što je najbitnije, možete ovako ispečene da stavite u zamrzivač i da izvadite kad vam treba. Isto će da budu ovako lepe. Eto jednog lepog kolačića na brzinu, ko voli mak, naravno može da pripremi svoje porodici, jako su lepi. Što duže stoje, to već znamo, kad je prko testo u pitanju, one su sve lepši i ukusniji. Što je najbitnije, može dugo da stoji, možemo da pripremimo i da imamo za svoju porodicu. Eto, to bi bilo za danas, pišite mi u komentarima. Sve vas puno pozdravlja, vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.